Nastavljamo naš jutarnji program. Tema koja je bila izuzetno interesantna poslednjih dana je poslodavac koji nudi nagradu od 30.000 dinara za vakcinisanje. LM direktora šabačke firme Karton Vala Zorana Petković ponudio je svakom radniku koji se vakciniše protiv virusa korona nagradu u iznosu od 30.000 dinara, nakon čega se za vakcinaciju prijavilo 30% više zaposlenih. Ova informacija je naišla na razne komentare, s jedne strane pohvale, a s druge strane od strane zapravo antivakcinaša, da je to podela među radnicima, među ljudima. Kako to zaista funkcioniše kada neko radi, kada pokušava da svoju firmu održi za početak? A opet s druge strane, koliko je neophodno da sve firme funkcionišu i rade ako bar u najmanjem ruku onako kako su radile nekada, za celo naše društvo i ceo naš sistem. Upravo govorimo sa gospodinom Zoranom Petkovićem, direktorom Karton Vala d.o. Zorane, dobro jutro i dobro nam došli. Hvala. Hvala na pozivu i hvala na mogućnosti da malo bolje objasnim širokom auditorijumu o čemu se radi. Tako je, izvolite. Jer najlakše je nekog pogrešno shvatiti, kao što ja iz svog sopstvenog primera ovaj vidim. Znači, 30.000 dinara, iako to deluje bombasto, to je u suštini mali trošak u odnosu na štetu koja može da nastane zbog odsustva radnika koji se razbole od korone, a isto tako i od mogućnosti da i mnogo posle toga vuku posledice koje će uticati na njihovu radnu sposobnost. Nama je svaki čovek dragocen i mi smo sa ovih 30.000 dinara želeli samo da još jednom naglasimo koliko je nama važno da se spreči transmisija u okviru kolektiva i drugo, i samo zaražavanje i van kolektiva. Ono, Zorane, što je važno i što je možda ona dobra strana ove ideje, to govori između ostalog o vama i o vašoj firmi, na koji način štitite vaše radnike. Nažalost, svedoci smo toga da sve češće možemo čuti koga nema, bez njega se može, nije važno, zaposlit ćemo novog, i da generalno poslodavci ne znaju da prepoznaju kvalitet i da sa određenim svojim ljudima naprave velike rezultate. Vi ste to prepoznali i vi ste želeli da podstaknete svoje radnike i da im pokažete i prikažete koliko vam je stalo, između ostalog, prvenstveno do njihovog zdravlja, a automatski, ako su zdraviji, oni mogu i da rade. S druge strane, moramo pomenuti da niste nijednog trenutka napomenuli da oni koji ne budu vakcinisani, da će im se uzeti 30.000 od njihove plate. Dakle, ovo se gleda samo kao nagrada, kao neko, kao društveno odgovorna stvar, a to je da se primi ova vakcina. Kako su vaši radnici to prihvatili? Eto, ja bih hteo malo da kažem o tome šta smo mi sve radili u ovom vremenu od početka epidemije, da sačuvamo naše radnike od zaraze, da prvenstveno sprečimo i neku masovnu transmisiju u firmi koja bi izazvala veoma teške posledice na naše tekuće poslovanje. Mislim da smo u tome uspeli, pa i pored toga moram da naglasim da smo u sva četiri talasa epidemije imali bolesnih, nažalost, a ipak na sreću bez masovne transmisije, jer mi radimo u tri smene. Imamo strašno puno posla. Epidemija koja neki ostavila bez posla, nama je napravila i više posla nego što mi možemo da savladamo. Tako da smo baš u jako specifičnoj situaciji. Porasla je kupovina online, prodaje je procvjetala. Treba upakovati, treba kartona. Treba upakovati kutije, to su tako je. Dakle, sad, što sam i na početku rekla, da vi niste mogli da radite, da ste bili onesposobljeni, ni ta online prodaja isto tako ne bi mogla funkcionišiti jer bi došlo u zastoj. Tako, ne bi bilo ambalaže. Svi smo povezani, a nismo toga baš često ni svesni. Naša je na kraju proizvodnja prošle godine bila rekordna, od kad radimo, nekoliko procenata veća od prethodne rekordne proizvodnje 2018.
Međutim, situacija se na neki način, ne znam šta bih rekao, da li pogoršava, da li poboljšava u neko redovno vreme, da bi jako bio zadovoljan sa tim, a sad imam puno razloga da se plašim šta će biti u buduće. Proizvodnja nam se u prvom kvartalu ove godine povećala za 22%, što jednostavno je u našoj branši, koja to je obična proizvodnja, skoro nemoguće savladati. Imamo probleme i sa nabavkom sirovina, i sa kapacitetom mašine i sve. I iskreno rečeno, najmanje što nam treba u ovom trenutku je da nam veći broj zaposlenih ode na bolovanje. To bi nas iskoštalo neuporedivo više od tih 30.000 dinara. Ali da se vratim na početak. Znači, u samom početku mi smo preduzeli neke radikalne mere od koje smo kasnije odustali. Znači, odustali smo od zajedničkog prevoza autobusom. Mesec, dva dana niko nije došao autobusom. Ali ja moram oni da napomenem samo... Oni nisu imali svoja kola, oni su se vozili sa drugima. Onda smo došli do zaključka posle mesec, dva dana da je bolje da u autobusima ide taj mali broj koji nema svoja kola, a ostali smo plaćali prevoz u autobusima da se ne zaraze. Koji uključuje sve troškove, i amortizaciju, i gorivo, i tako. Znači, ne plaćamo samo gorivo. Drugo, mi smo uključili to da nema preslačenja u slačionicama, nego da ljudi dođu svojim kolima već obučeni za posao. Treće, i restoran zajednički je bio mesec dana, nije funkcionisao. Posle toga smo napravili neki raspored sa retko raspoređenim stolovima da bi izbegli svaku mogućnost kontakta u trenutku konzumacije hrane. Sve zaposlene koji su mogli, ostali su da rade pojedinačno u kancelarijama, a neki su neki rade od kuće i danas rade od kuće. Samo u par kancelarija gde zaista nismo mogli to da sprovedemo, radi više njih, ali obavezno nose maske. Od skoro samog početka svi zaposleni na ulazu im se kontroliše temperatura i daju im se maske sa ventilom, kvalitetne, jednokratne koje bacaju kad izađu iz firme. I sve to što smo preduzeli je rezultiralo time da smo mi u četiri talasa imali što bolesnih, što koji su bili u karantinu oko 20%. I sad dolazimo do onoga zbog čega sam ja došao ovde. Čim su postale dostupne vakcine, ja sam mislio da preko firme da se prijavi većina zaposlenih i da se možda organizuje neko kolektivno vakcinisanje u firmi itd. I u tom smislu sam dao jedno obaveštenje, čekao da se ljudi jave. Posle 7-8 dana javilo se manje od 10 ljudi u firmi koja zapošljava preko 268 ljudi, mislim da je trenutno zapošljava. Nisam mogao da verujem da među odraslim, punoletnim, obrazovanim, dobro obaveštenim ljudima postoji toliki apriorni otpor vakcinacije. I onda sam prvo malo, kako da kažem, nespretno, onako, na neki način iznenađen, frustriran, rekao da tradicionalnu uskršnju nagradu neću dobiti oni koji se ne imunizuju. Onda je tu nastala neka hajka na mene, na ovog, da eto, ljudi ugrožavam njihova prava, da se razbole, valjda, i da odsustvuju s posla, to je jako veliko pravo.
I onda sam na kraju došao, morao da donesem tu zadnju odluku da odustajem od uskršnje nagrade, da čitav taj fond i preko toga, uskršnja nagrada prošle godine je bila 15.000, da čitav taj fond uložim u taj dodatni motiv za ljude koji, kako da kažem, ima među njima vrlo, kako da kažem, inteligentnih ljudi koji uspešno racionalizuju svoje nepoverenje prema vakcinaciji. Ali nepoverenje se je promenilo kada ste pomenuli nagradu 30.000 dinara. Znači nešto nedovoljno efikasno, nedovoljno ispitano, nedovoljno bezbedno, nećemo da budemo pokusni kunići i tako dalje. Ima još tu širih priča, ali ja ovdje tvrdim na televiziji, svaka vakcina je bolja od one koje nema. To je pod jedan. A pod dva, svima koji beže od vakcine, želim mnogo uspeha i sreće kad se susretnu sa živim virusom. Znači, neko prođe lagano, a neko, Boga mi, zaglavi. Zorane, vi nijednog trenutka, samo to da definišemo, pošto čitajući razne komentare, niste pretili otkazom, otpustom, smanjenjem plate nekome ko ne želi da se vakciniše. Nego ste samo rekli da onaj ko se vakciniše dobija od firme nagradu ili podstrek od 30.000 dinara zato što je društveno odgovoran, između ostalog, tako razmišlja i tako glasi nagrada. Nakon te medijske hajke koja se pojavila nakon toga što su ugrožena prava da sada vi pravite podelu na vakcinaše, antivakcinaše, kako zloupotrebljavate ljudska prava, javili su se i radnici sa saopštenjem u kom podsjećaju da rade u firmi gdje je prosečna plata 86.860 dinara. Da ste vi, verujem da to ne biste sami rekli, ali bit ću slobodna da ja to citiram, da ste Republici, gradu i bolnicama širom Srbije donirali oko 11,5 miliona dinara upravo u ovom periodu COVID pandemije i da sve ovo što radite jeste samo za cilj da ljudi ostanu zdravi. Zato što ste i sami primetili da posle, uslovno rečeno, nagrade od 30.000 dinara, 30% njih je promenilo mišljenje o neefikasnosti vakcine i odlučilo se vakciniše. Ovako, interesantno je kakva je trenutna situacija. Znači, od ukupnog broja zaposlenih, 30 zaposlenih je već u procesu vakcinacije, pola od njih je primilo obe vakcine i prošlo je 2-3 nedelje, a druga polovina ili nije prošlo 2-3 nedelje ili je tek primilo prvu vakcinu. Znači, to su ljudi koji su krenuli vakcinaciju i pre čitave cele halabuke i cele ideje vaše. Ove situacije. Dakle, 30-oro. Znači, 30-oro su sami pre svega i to. E sad, trenutno se oni koji su se prijavili, još nisu ušli u proces vakcinacije, ali su se prijavili posle cele priče i nagrade i tako dalje, ima ih 85. 85, ja se nadam da će taj broj da se poveća. Međutim, moram nešto ovde da kažem što mislim da je vrlo važno, ne samo za Karton Val, nego i za širu publiku. Mnogo se podcenjuje zaštita u periodu 10 dana pre vakcinacije i 15 dana posle druge vakcine, a naročito u periodu između dve vakcine. Ljudi nisu svesni koliko je to opasno. I zašto to naglašavam? Ja sad nisam lekar, završio sam mašinski fakultet, bavim se nekim menadžerskim poslom, kako god. Ali ja sam kroz iskustvo, kroz ono što sam pročitao, shvatio sledeću stvar. Da je transmisija između vakcinisanih skoro na nivou statističke greške. Međutim, transmisija sa nekoga ko nije vakcinisan, a inficiran je,
na vakcinisane se dešava u 20-30% slučaja. Ne znam u koliko posto slučaja se dešava transmisija sa vakcinisanog koji je zaražen na nevakcinisanog, ali verovatno nije ni to mali procenat. Znači, praktično, vi morate da budete imunizovani. Ja stalno govorim imunizovani zato što imunitet može da se stekne i na prirodan način. To su oni koji su preležali koronu. Dakle, vaša ideja zapravo od početka je samo bila da zaštitite vaš kolektiv, da ako su svi vakcinisani, ukoliko su primili obe doze, oni, uslovno rečeno, mogu i da skinu maske. To je ono što se govorilo u kolektivu. Dakle, ukoliko nas troje ovde sedimo vakcinisani, mi jedno prema drugom nismo opasnost. I to je negde ideja i na taj način... To je ideja... da može više ljudi da budu u zatvorenom prostoru, da mogu čak i da skinu maske. Ali ja se izvinjam, nisam završio ovo vezano za to čega se ja plašim i na što hoću da skrenem pažnju ljudima. Idu uskršnji praznici, ide Đurđevdan. Prošle godine za Uskrs i za Đurđevdan je bio policijski čas. Ubeđen sam da ove godine neće biti. I ubeđen sam da će mnogi primati goste i ići u goste kod drugi. Za one koji su primili vakcinu neposredno pre tih događaja, bit će u velikom problemu. Organizam, na sreću, ne pravi razliku između neaktivnih i živih virusa, jer inače imunizacija ne bi imala smisla. I onda angažuje kompletnu imunitet, kompletnu odbranu, angažuje protiv bezopasnih virusa, a živi se provuku i ljudi se u tom periodu razboljevaju mnogo češće nego što bi se razboljeli da uopšte nisu primili vakcinu. Zato kažem, kogod se odluči da primi vakcinu u narednom periodu, taj ne sme da ide u goste, može u krugu najuže porodice, jer je to ogroman rizik. Znači, i ovi što su se prijavili, moji radnici i bilo ko drugi koji namerava da se vakciniše, neka zna da nikakvih događaja u zatvorenom prostoru gde se jede, pije, razgovara, satima, ako jedan bude inficiran u takvom društvu, svi će biti bolesni. I vakcinisani i nevakcinisani. Zorane, hvala vam najlepše. Hvala što ste pojasnili koja je vaša ideja bila. Ne da pravite podelu među ljudima, nego naprotiv da podstaknete što više ljudi u kolektivu, a videli smo da postoji veliki broj onih koji su promenili, uslovno rečeno, svoje mišljenje nakon predočene nagrade, kada govorimo o poverenju prema vakcinama, da li zaista nemate poverenja prema vakcine ili ste samo u nedoumici i razmislite šta je važnije u kom trenutku. Kako stvari stoje, imamo nove sojeve, ono što stručnjaci najavljuju da svaki novi soj i svaka mutacija COVID-19 čini veće probleme, brže se širi i imaju ljudi težu kliničku sliku. Na vama je da se stavite prst na čelo i da razmislite da li zaista je potrebno neko da vam nudi nagradu da biste sačuvali vaš život. Hvala još jedanput. Hvala.